Draga Aleksandre, hvala puno na pozivu. Počastvovana sam i srećna što sam dobila priliku da učestvujem u jednom ovako sjajnom projektu i svaka čast što se osmelila da se time baviš. Ja bih probala da odgovorim na ono čuveno pitanje da li treba da se bavimo onim što volimo i u kom trenutku. Da me neko pitao pre 35 godina šta želim da budem kad porastem, moj odgovor bi bio učiteljica. U srednjoj školi sam shvatila da je oblast filozofije ona koja me najviše interesuje i logično spojila sam te dve divne stvari i postala profesor filozofije 2006. godine i tim svojim pozivom ušla u formalno obrazovanje, odnosno u srednje škole ovde u Nišu. I kao što to biva u prosveti, negde u 10. godini rada u formalnom obrazovanju se desila ključna prekretnica. Meni se desila tačno 2016. godine kada sam dobila priliku da učestvujem na TED summitu u Kanadi i da prisustvujem jednoj radionici koju je držao profesor sa Harvarda koji je pritom bio poslednja generacija profesora koja je istraživala šta je sreća i kada smo zapravo srećni. Ta studija je trajala 100 godina i rezultat te studije je bio taj da smo zapravo srećni onda kada ostvarimo povezanost, odnosno kada smo u vezi, kako je on izgovorio. Na to se javila koleginica iz publike i postavila pitanje da li to znači da sam ja nesrećna jer nemam partnera. Na što je on vrlo lukavo odgovorio da su mnogi od nas u vezi ili u braku, a da zapravo nisu uspostavili povezano sa partnerom, ali da istovremeno postoje ljudi koji su sami, ali su uspeli da ostvare povezanost sa sobom. I ta rečenica je bila ključna, prelomna rečenica da počnem i ja sama da preispitujem da li sam uspostavila vezu sa sobom tokom svih tih godina odrastanja i izazova koji su se dešavali na putu naročito profesionalnog života. Na pitanje da li treba da se bavimo onim što volimo, odgovor je najpre treba proveriti da li je ta veza uspostavljena, jer tek onda kada odgovorimo na pitanje zašto se bavimo nečim i kada uspemo da odgonetnemo koja je zapravo naša svrha u ovom životu ili na ovoj planeti, uspevamo i da odgovorimo na pitanje šta je ono što mi zapravo volimo i da li je ono što volimo usklađeno sa tom svrhovitošću. Druga ključna prekretnica se desila iste te godine kada sam dobila priliku da učestvujem u jednom projektu neformalnog obrazovanja u Sjedinjenim Američkim Državama i tamo otkrila kako izgleda uspostavljanje balansa između privatnog i poslovnog života, a koji se najlakše naravno uspostavlja dobrim i kvalitetnim planiranjem. Od te 2016. godine do 2020. kada sam se konačno osmelila da dam otkaz i to na savršeno mesto za jednu ženu, majku troje dece, a to je rad u školi, dakle u državnoj ustanovi koja pruža sigurnost i znamo da je čuvena rečenica koju će svako izgovoriti da je rad u prosveti idealan za ženu jer može da uspostavi balans privatnog i poslovnog života, ja to više nisam uspevala da postignem. I shvatila sam da je bitno da preispitam to svoje zašto. Zašto se bavim tim poslom. Došla sam do odgovora, a odgovor je bio taj da sam ja prosto osoba koja ima potrebu da istražuje, da se usavršava, da iznova nešto saznaje i da to deli sa svetom. I tek kada sam došla do tog zaključka i shvatila da ono što dobijam u formalnom obrazovanju nije usklađeno sa tom mojom svrhom, ja sam rešila da promenim svoj poziv. I iako se sada nalazim u jednoj posebnoj avanturi, a to je avantura žene preduzetnice u Srbiji, priznajem da je uz svu tu odgovornost i neizvesnost osjećaj slobode
koju zadobijamo meni lično zapravo odgovor na pitanje zašto.